Rorijev prvi dan. Prošao je jedan naporan dan u Silverhatchu. Krsto i Marša su se spremali za veliku trku automobila narednog dana. Svi su provereni? Da, gotovi su. Ne brini, Marša. Sve je spremno za sutrašnju veliku trku. Dobro. Pa idem kući. Moram dobro da se odmorim pre trke. Ćao. Doviđenja, Marša. Kakav dan. Dobro, vreme je da zatvorimo za večeras. Zaustavi me! Šta te dešava? Ej. U redu je, Rory. Šta je bilo? U čemu je problem? Imao sam sudar, Krsto, i to usred velike trke. Ne, nisi. Samo si loše sanjao, to je sve. Ne mogu da se trkam sutra. Bojim se da ću zabrljati baš kao u snu. Ne, nećeš, Rory. Slušaj, šta kažeš na jednu priču da bi lakše zaspao? Da, molim te. Dobro, sada. Odakle da počnem? Znam. Dopašće ti se. Jednom davno, jedan mali, hrabri trkački auto je prvi put došao u Silverhatch i zvao se Rory. On je divan mali auto, gospodine. Da, ali ne može da se meri sa mojim Meksijem. Vozi, Meksi, vozi, to je moj dečko. Taj Rory je jako mlad. Možda ima potencijal. Dobrodošao u Silverhatch, Rory. Ja sam signor Karburator, vlasnik svega što vidiš ovde. Zdravo, gospodine Karburator. Pažljivo ću te pratiti, da vidim kako ti ide. Hajdemo, Marša. Ne brini, Rory. Biće odlično. Ako ti nešto zatreba, samo zatrubi. Vidimo se kasnije. Sačekaj me ovde, a ja idem da ti pripremim garažu. Važi? To nikad neću moći da uradim. Naravno da hoćeš. Ne bih rekao. Ko si ti? Ja sam Sisi. I ti se trkaš? Da, idem da provozam nekoliko krugova, ali ću svratiti kasnije da vidim kako si. Au revoir. Voleo bih da sam pravi trkački auto. Hej, u čemu je sad problem? Krsto, nisam dovoljno hrabar da bih bio pravi trkački auto. Slušaj, Rory, svi imaju tremu prvog dana, ali ne brini, ubrzo ćeš se trkati, sine. Hajdemo. Dobrodošao u svoj novi dom, Rory. Ovdje će spavati moj trkački šampion. Ko je taj šampion? Pa ti, naravno. Hvala ti, Krsto. Dobro si. Hajde da ti proverimo motor. To me golica. Ej, Karle, majstore, treba da mi promeniš ulje. Kada ćeš završiti sa proveravanjem motora tog balavca? Hej, Meksi, tako se ne dočekuje Rory. A zašto ga ne? Ne obraćaj pažnju. Ne misli ništa loše. Dobro, gotovi smo. Jesi li spreman da ih pobediš, Rory? To mi dobro zvuči. Rory je savršeno naštelovan. Mali balavac. Zdravo, Sisi. Lepo si se smestio. Mislim da ne pripadam ovde. Ja nisam pravi trkački auto. Meni izgleda da jesi. Hajdemo, pokazat ću ti Silverhatch. Dobro. Račavko, u njemu živi Krsto. Zdravo, društvo. Ti mora da si Rory, Dovajlija. Spavam radi lepote. Hajdemo. Ovo je startna pozicija, odakle počinju sve trke. A ovo gore je toran za komentatore.
Sada ću ti pokazati ostatak staze. Idemo! Uhvati me ako znaš. Hajde, Rory! Uhvati me ako možeš. Stigni me. Stižem te. Gotovo. Prva sam. I ja. Pazi se. Uhvati me ako smeš. Nisi tako loša. Uhvati me ako znaš. Nisi daleko. Stižem te. Stižem te. Prva sam. I ja. Čik me povedi, letim kao munja. Ovo sada samo naša je. Vozi hrabro, Rory, prednost si stvori. Pobjeda je tvoja, znoj. Uhvati me ako znaš. Uhvati me ako znaš. Samo napred. Stigni me. Stižem te. Prva sam. I ja. Stigni me. Stižem te. Dobro, hoću da uradite zadnju probnu vožnju, da vidim da li su vam motori dobri. 1, 2, 3, 4, 5, krećite! O, divno, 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 divno! Napred, Rory, sine, pokaži im šta znaš! Hajde, hajde, momci! Napred! Učinite me ponosnim! Trkajte se! Odlična vožnja, Rory, momče! Uđi unutra, zlato! Uspeo si, Rory. Bio si najbrži automobil na stazi. Bravo, Rory! Tako je, odlično, bravo za tebe! Bravissimo, Rory, bravissimo! Nije loše, ali ja nisam dao sve od sebe, razumeš? Wow! Znači ja ipak mogu da budem pravi trkački automobil. Leti ovo, čvrsto spava. Priča mu je pomogla. Vidimo se ujutro, Rory. Laku noć, sine. Slatko sanjaj. Jutro, društvo! Jeste li spremni za trku? Wow, mamma mia! Treba da mi se proveri ulje, moram da budem u savršenoj formi. Šta ako ne oborim svoj zadnji rekord? Gume su mi izlizane, neću moći da hvatam krivine. Siguran sam da ću danas udariti u ogradu. Znam da ću se sudariti. Ne brinite, društvo! Normalno je imati tremu. Da vam ispričam priču o hrabrom malom trkačkom autu. I tako im je savladao tremu svog prvog dana u Silverhatchu. Automobili su zaboravili na brige i sa nestrpljenjem očekivali trku. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.